Bok nam, kasno je. Ne moram se mizat, jer mi je na glavi moja baki. Ja si iđi dole, molim te. Molim te. Okej. Au, ubila sam se, mama. Duša. Idem, Boba. Njoj. Sada bolje, Duša? Da, mama. Kao što ste čuli, postala sam mama. Je. Sada mi je predala nju. Jel to, Duša? Da, mama, da, mama. Mogu djeti dobiti svoga male patkice. Ona neće. Gledam teoriju velikog praska. Ako možete čuti. Aha, da. Karlo spava, pa nam Sara drži kameru. Jel da? Ne? Da, Sara nam drži kameru u ulici Boksala. Bok. Ćao, ljudi. Kak ste? Da, i sad malo usredotočite se na ovu patku. Idemo sad dole. Kako je slatke. Pogledajte ih. Kako su slatke. Gledajte, imam šljokastu majicu. Ne vidite jer mek. Uglavnom ima šljokastu mašnu. Ja imam šljokastu majicu. Imam ja isto šljokastu. To se ne vidi, pa se nešto vidite ove male kuglice. To su te male šljokice. Ovako na glavu ako se ne vidi, ali kad približite. Vidite. Kad ovako ja pogledam, pa mama ovako pogleda, tako sitno da uopće ne vidite. Uopće. Mama, ja idem pajkit. Ne znam što ću s tobom, ali ja idem pajkat. Laku noć. Vidimo se ujutro. Volim vas. Ako će padati kiša sutra, onda neću moći snimati. Jedva ću snimati. Dobro, imam Sarči, jedva. Laže, snimat ćemo sve jedno. Ali oprostite, nekoliko bloopera ću staviti na YouTube. Će biti puno bloopera. Ne znam kako vam reći. Čekaj me, Dušo. Ideš. Naravno. Hajde. Laku noć. Hajde, Maja, idemo u kolicama.